upravo završena i počinje raspust! Klinci, klinci i klinceze, što živite baš bez veze. Vragolanke, vragolani, gledajte na odudani. Klinci, klinci i klinceze, što živite baš bez veze. Vragolanke, vragolani, gledajte na odudani. Važi škola, važi škola, ali ne i bubanje. Bravo škola, bravo škola, 3 kultura za igranje. Važi znanje, ali ne i bubanje. Bravo škola, bravo škola, 3 kultura za igranje. Klinci, klinci i klinceze, što živite baš bez veze. Vragolanke, vragolani, gledajte na odudani. Klinci, klinci i klinceze, što živite baš bez veze. Vragolanke, vragolani, gledajte na odudani. Važi škola, važi škola, ali ne i bubanje. Bravo škola, bravo škola, 3 kultura za igranje. Važi znanje, ali ne i bubanje. Bravo škola, bravo škola, 3 kultura, ura, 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 3 kultura, ura, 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 3 kultura za igranje. Kako poranjeni? A škola je završena i sad ćemo malo da odmorimo od onoga. Ustani, zakasnit ćeš u školu, jesi li uradio domaće zadatke, pa onda ono, kad ocra izneveri roditeljska očekivanja, oni kažu trojka, pa mogla i bolje. Ko da ja ne znam da je moglo bolje. Deco, možete li misliti kakav je život kada od kolevke pa do groba najlepše đačko doba? Sve si u pravu. Roditelji baš ponekad preteruju sa tim svojim očekivanjima od svoje dece i misle da su uvek u pravu. Ja, na primjer, kad nešto hoću, mama kaže da sam mali. Kad nešto neću, mama kaže da sam veliki. Ja sad pojma nemam koliki sam. Jeste, Filipe, ali ti kod kuće imaš brata i sestru, pa imaš i s kim da se posvađaš i potučeš. Ja moram da trčim po komšiluku pa da se tučem s tuđom decom. Dobro, to si u pravu. Joj, šta to pričamo? Završavamo školsku godinu, a zaboravljamo ono najbitnije što u školi naučismo. Kakva tuča? Kakvo nasilje? Da li se onaj koji nasilje seje zapita gde je ljudskog bar malo u njegovoj duši? Da li se njegov svet ruši? Da li ga ikad tišina duši? Nasiljem ništa ne rešava, njim sve samo pogoršava. Izgubi prijatelja, brata, pred njim su zauvek zatvorena vrata. On me za kosu čupa, Ona me negama prlja, kralj u statičku ladinu, ona mi jezik plazi. Ama dosta više, bolje lekciju pazi. kopatke su ti ko slona, a oči ko filđa. Sinoć si krala med, reći tvoje bar. Ti si lažao praga. Svoju frizuru samo pticu stavim. Ah, ne mogu da jedem, ne mogu da spavam. Zašto to dečaka sam? Želim da je počupam za kosu i da je podmetnem nogu, a živeti ja bez nje ne mogu. Šta je meni? Šta je meni? Ah, blago meni. Pa oni ni ne znaju da su zaljubljeni. Teško će, vrlo teško od drugih tu tajnu kriti. Ali najslađe u životu prvi put zaljubljen biti. Jedini lek protiv bolesti ove je da se nastavi pameti dozove, da shvati da je reč od pjesnice jača i da postoje rešenja bez nasilja i plača.
od podrške naših roditelja, braće i sestara. A vi, drugari, šta ste se tu zakulili? Pa naravno da je škola od krepa do groba najlepše đačko doba. Hajde sada da se sjetimo onih divnih trenutaka sa rekreativne ekskurzije, a bilo ih je dosta, baš i ovdje u ovoj učionici. Nego, drugari, sinula mi je ideja kako mogu malo da vas razveselim. Znate već da ja idem u muzičku školu? Znamo! A znate li koji instrument sviram? Klavir! Želite li nešto da vam odsviram? Da! Nakon mi se bliži koncert, pa da razbijem tremu. Izvinjavam se sad, ali malo sam samo okrenula. Obuzima neka strepnja, trema ili već šta, ali znam i zašto. Možda ste previše opterećeni đačkim knjižicama, onim što ćete u njima zateći. Ma ne brinite, nema ih. Na njih ćete malo da pričekate. A u ostalom nisu ono jedino merilo našeg znanja i naših kvaliteta. Mi smo mnogo vredni ljudi, program smo vam pripremili. Nek se sa pjesmom odmah krene, nek nam lica poromene. Zapevajte i vi sa nama, oprobajte glas. Ko pride u našu pravu, taj se neće vodite nas pravu. Ko pride u našu pravu, taj se neće pokajati. Sve su čari i sve su reči i sve note, pune čari i lepote. Zapevajte vi s nama, oprobajte glas, vodite nas aplauzom, budite uz nas.
znam. Nedavno smo kod nas u školi gledali predstavu Kraljevski festival. On ga je također napisao, a jednom sam slušala neki intervju sa njim. Pitali su ga kako objašnjava popularnost svojih dramskih tekstova. Rekao im je da dete kroz karakterne crte likova poistovećuje se sa junacima i antijunacima i na taj način izgrađuje svoju ličnost. Istina! Zato je baš drago što su naši drugari izabrali Bašira od njegovih tekstova i jedno čekam da ih vidim. Ladies and gentlemen, signore e signori, damen und herren, monsieur and mademoiselle. Davide, nije ti ovo Eurovizija, pričaj srpski da te ceo svet razume. Braćo i sestre, Čekaj, Davide, to je staromodno, pozdravi ih kulturno. dame i gospodo, pozdravljam vas kulturno. Bravo, Davide, ali ga ti komplikuješ. Pored tako lepog jezika i narečja, ti govoriš strane reči. Brkaš u stvari babe i žabe. Gde su žabe? Čije babe? Ne komplikuj, već potni sa predstavom. Vidi, baš su mi slatki. Pa dobro, neka ti budu. Drugari, da vas pitam nešto. Volite li vi bajke? Da! Volite? Pa to je odlično. Onda ću vam ispričati jednu neobičnu bajku, ali najpre dozvolite mi da se predstavim. Moj cenjeno cenjenstvo, uzvišeno uzvišenstvo i otmeno otmenstvo Bajkon je izmišljač priči i bajki za decu. Pa, pošto smo spremni za spavanje, smislimo jednu neobičnu bajku o princezi Zvezdani. U stvari, najbolje je da ovu bajku vidimo uživo. Pomozite mi da pozovem princezu Zvezdanu, ali tiho. Zvezdana! Zvezdana! O, kako sam nesrećna ja. Nikada se niko neće zaljubiti u mene. Zato što sam ružna. I zato što sam debela. I zato što ne umem da pevam. Nisi ružna, Zvezdana. Pogledaj kako žljaškiš. Lepo sjajiš. Svaki tvoj zrak je kao iskra sunca. I lepo lebdiš, kao Zvezdani oblačić. Vi me samo tešite, dobre vile. Ako je tako, zašto se neko ne zaljubi u mene? Zašto? Zašto, molim vas lepo? Još si rano, još si mlada i nije naišao tvoj Zvezdan. Budi strpljiva, čekaj. Neću da čekam, hoću odmah da se zaljubim. Dovedite mi nekog princa, naređujem smet. Ali princezo, za ljubav je potrebno strpljenje. Eto, uvek nešto izmišljate, samo zato što sam ružna. A kad sam ružna, ja sam onda tužna. Ne plaći, princeza, neka ti bude. Evo, dovešćemo ti princa. Uvedite princa. Izvinjavam se, zvali ste me. Ohoho, smeli ste da to vaš ime. Godište, horoskopski znak za maca. Ja nisam ni cica, ani maca. Ja sam Zvezdana, princeza Zvezdana. Princeza, a ja sam mislio da si baterijska lampa. Središka novogodišnja jelka. Vi ste nepristojni mladiću. Kako to razgovarate sa princezom? Pardon, mademoiselle. Izgledate kao da ste pogledali sa neke bandere. A vi ste jedan nekulturan i uobražen narcis. Pardon, gospice, maneken. Ti maneken. Da, najzgodniji, najšarmantniji. Obrati pažnju na moj. Šta kažeš? Izgledaš kao da te trese struja. Trese niti ni ne trese, ali sve su se devojke zatreskale u mene. A da ti nisi malo uobražen? A da ti nisi pekmeza stane? Ko mi kaže? Ja. A ima li tvoje ja neko ime, lozinku, šifru, manekenu? A, to naravno. Dozvolite mi delimično ljubka gospođe da se predstavi. Moje otmeno otmenstvo, šarmantno šarmantstvo, Pera Prekras. Prekrasni. Više bi vam odgovarao nadimak Pera uobraženi. Šta da se radi kad sam na odolju? Ko se hvali, taj se kvari. Ako laže ton, ne laže slika. A ti je slika bez tona, slika je kod nekog slona. Ne veruješ? Ma idi, molim te. Ne veruješ mi? Jok ja.
dobro luče, gledaj onda šta barem luče. Aj, ja sam Pera iz Bačke Topole, aj, ja sam Pera iz Bačke Topole, aj, mene cure kao štrudlu vole, cure kao štrudlu vole. 1, 2, hopsa, sa. Kažeš štrudlu kako ti se čini? Kao da je neko jaukao i kao da te neko istukao. Užas. Sve u svemu nisi moj tip. Eto ti sebi nađi nekog boljeg tipa, zdravo razmažena. Oh, kao da je to problem. Bilo. Zvala se nas princeza, reci dušo. Smesta mi pronađi finijeg princa. Ovaj je bio grozan. Samo se smeška i paradira. Hoću nekog finijeg, nežnijeg i kulturnijeg. Znaš, golubice, da je teško pronaći idealnog princa, ali imamo jednog koji će ti odgovarati. Evo ga, princeza. Ko stvoren je za tebe? Ovaj ne izgleda loše. Mi smo grof Karapanti i Mičić iz Malu krsnu. Grof Pipo, bre, zemljoposjednik, vlasnik 100 hektara papričice i to ne najveće, bre. I što umete Karapantije, osim da radite i savite? Imam sve, bre, da pevam, da igram, da jedem, bre. Hajde, pokažite mi. Ja vam se, grofe, bre, dopadam. Za okopavanje krompira ćeš biti odlična. Ko se da ti beri i okopava? Ti, bre. Ja, bre. Dobre. Maži, bre. Dobre. Briši, bre. Bilice. Za grof mi se ne dopada, bre. Ne središ, evo si ja sledeći kandidat. Vojvoda Miljan Montenegro od Lovćenca. Vojka, ja si djevojko ljepoj. Princeza Zvezda. A šta veliš, princeza, au, ko bi rekao? Hoćete li nešto popiti? Viđe, ne mogu ništa na praznu stomak. Hoćete li nešto otpjevati? Ajde, jedna, čekaj prvo malo da odam. Evo, izvolite. I kažete da ste iz junačke kuće Miljanića? Jes, naši ti ljepojko da je moj ščukun djed Vukan posjeko 100 turaka. Jel? Jes, a djedo Perun 200 švaba. Vesta. Au, Svaka čast. I što ste vi danas pripremili, Sokole? čekaj prvo, imaš i ti mi raza, djevojko ljepoj. Dovoljno da ne moraš ceo život raditi. Kad je tako, onda ću ti odbuslati junačku pjesmu Pogibja junaka Miljana, to jest mene. Ajde da čujem, da li si preživio tu? Sve djevojka naša Maja, oko jednoga vola pečenog na piknik oko Dosta! Bilo! Što je, što me prekidaš, ima još. Ostavi za drugi put. Hvala i doviđenja. Au, viđenje, curo. Koliko vidim, ni Vojvoda ti se nije dopao. Vodi ga da mi tu ne zavija i odmah mi pronađi sledećeg kandidata. Evo ga, već je spreman. Pomaže Bog. Ko pomaže? Kažem ti, dobar dan, curo. Aha, dobar dan. Vi ste? Imate kapusel, skorni vrnjačak od prnjača. 3, 2, 2, 0. Dobro je, Vandeka. I šta vi umete? Ja sam njen, pa ja bona umijem sve, da jašem paripa. A jašeš paripa? Koja je to životinja? To je na našem jeziku konj. Umijem da bacam kamen. Gde da bacaš? Nako, umijem da se hrbijem sa međem. Kako? Vako. Dobro, pusti me. Šta još? Umijem da kosim, da govorim tambalvanje. I to je sve? Umijem ja i poigrat. Fino, a šta igraš? Polku, valcer, sambu, ča-ča-ča. Gluho, glamučko kolo. Za to nisam čuo, baš me zanima. Opreti. Nije loše, samo bole noge od rupanja. Imaš još nešto? Umijem ja pjevat krajiški. Hajde da i taj.
govori to. Odo ja nazad upusti. I ovaj pobeže, znala sam da sam ružna, znala sam. Neću više da budem zvezdica, neću da svetlim ko sijalica, neću i 1000 neća. U redu, ako misliš da je spoljašnja lepota važna, neka ti bude. Reci šta želiš biti. Hoću da budem cvet, lep, mirišljav, zanosan, cvet svi vole. Želiš biti cvijet? Da, hoću da budem hrizantema. Hrizantema? Pa neka ti bude. Budi hrizantema. Evo, ispunili smo ti želju. Sada si cvet. Pogledaj. Jao, kako sam lepa. Kako mi je lepo stoji cvet u kostim. Pogledajte ove latice. Pomirišite moju glavicu. Sada će se svi zaljubiti u mene. To je zlo, bombar! Bumbar, bežimo! Spasavajmo se! Čekajte, ko je vama bumbar? Ne ostavite me, čekajte! Koga to moje oči vide? To nije cvet. Nije, gospodine Bumbar, ja sam Zvezdana. Zvezdana zvijezda. Meni ličiš na cvet, a ja lepotice obožavam cvet. Evo, već sam jutro spojio 3 cveta. Pojao? Kako pojao? Kako? Lepo. Ustima. Žvak, žvak, mljac, mljac, njop, njop i gotovo. Pusti me, dobri Bumbare, vidi kako sam mršava. Bolesna. Imam podlin, grip, svrapeš. Ne, ti ćeš mi biti 10. To jest kolač. Dođi, ljubav moja. Da nisi mi pipnuo ti, buba švago! Ovo sam suđe da Barića Bumbara zove Buba Švago. Ja, vitez terapeuć! Evo, Lero, sad je dosta. Neko od nas mora sići s mosta. Vadi mač, pa ćeš čuti plać. Riđi boleste da ti sram buka iz glave! Riješi ga, razbi ga. Da, izvi mu zube, razbi mu njonju. Ne bile konj jedan! Nazva si me konja, mene Bareta Bumbara. Evo ti jedan beker. Evo tebi forkja! Čak nađi me hop šop. Evo tebi jas! Dosta, Pero, pobedio si. Ura! Hvala ti, spasioče. A kako je lepočićino ime? Cveta. Cvetana, ne voli ni cveće. Ne voliš cveće? Ali zašto, viteže moj? Cveće je lepo, miriše, blaži dušu. Si to tačno, princesa. Ali cveće može svako da ima. Pa šta je to što te privlači? Mislim, ono što voliš. Rijetke stvari, na primjer zvijezde. Tajanstvene, prepetale, a daleke... Zvezde? Da, najviše mi se sviđa zvezda Zvezdana. Ne mogu da verujem. Zašto? Pa moje ime je Zvezda. Da, ali šta vredi, kad nisi zvezda, ti si cvet. Griješiš, viteže. Svako negde ima svoju zvezdu, a moja zvezda je u srcu. Ne verujem. Ajde, Sofija, pogledaj. Zvezdana! Da li ti se dopada moja čarobna sveta? Obožavam je, volim je. Šta to znači? To znači da te vodim u moje hladne na salaš, da mi cijel život jaš i pečeš pivo.
jedno kratko obraćanje učiteljice, samo bih htjela da vam se zahvalim što ste se odazvali, što rekli u ovolikom broju, jer mislim da je vredelo, oni su uložili veliki trud, naravno sve zbog vas, a što rekao moj kolega Mihajlo Jovanović, da prepoznate još neke njihove kvalitete, da ne gledate samo u đačke knjižice, oni su se zaista potrudili i mislim da smo u tome uspeli. Onaj manje bitni deo roditeljskog sastanka 28. tradicionalno na Vidovdan, tačno vreme će nam direktorka valjda uskoro saopštiti, pa ćemo mi proslediti njima ponedeljak, utorak. Od nas toliko. Hvala još jednom.